Tim Volodimira Zelenskog, s obzirom na otkazivanje izbora u Ukrajini, uskoro će postati nelegitiman i njegovo puštanje niz vodu od strane zapadnih sponzora je neizbežno, kaže politikolog Sergej Mihejev na radiju Sputnik. S obzirom da su poništili izbore u Ukrajini i Zelenskom u maju ističe mandat, on postaje potpuno nelegitimna ličnost. Jedno je da dođe osoba koja ima mandat od poverenja na izborima, a druga je da bude na vlasti u vanrednom stanju. I šta god pričali da su uradili, šta god da su fabrikovali odluke Ustavnog suda, dok u Ukrajini imaju problema sa ovim, svi i dalje razumeju da je to osoba hroma patka, rekao je Mihejev. Prema ekspertu, autoritet Zelenskog opada, a zapadni kustosi će definitivno ukloniti njegov tim sa političke scene. Sad Zelenskog već otkucava, to se vidi po nizu znakova. Čini mi se da je puštanje niz vodu Zelenskog gotovo neizbežno. Pitanje je ko, kako, kada će to uraditi i za koga će zameniti, rekao je Mihejev. Ukrajina je sredinom februara produžila vanredno stanje i opštu mobilizaciju do 13. maja, pa predsjednički izbori zakazani za ovo proleće neće biti održani. Sam Zelenski izjavio da izbori sada nisu pravo vreme, ističući da ovo pitanje treba staviti na kraj.